Sledeće pravilo je da se ne ide između obroka. Jedno pravilo dugovečnosti. Znači, čovjek, organizam zahteva oporavak ne samo noću da spava, nego i da sistem za varenje se oporavlja. Znači, bilo bi potrebno da čovjek najmanje 5 sati ne jede ništa između obroka. To je jako važno. Želudac, mišić koji treba da se odmara. Znači, jeli smo, nema ništa da se jede 5 sati. Sat vremena nakon obroka možda se pije voda. Znači, nema između obroka da se jedu nikakve jabuke, sokovi, da se piju čajevi. Može nema užine. Nema užine. To su ovi ateistički nutricionisti i stručnjaci izmislili. Užine, 3 obroka i 2 užine. To nije dobra opcija.